E pa dobro došli, gospođo Golubičić. Golubović. A da. Sad ste bezbedni, slobodni, pa kuda ćemo? Mislim, kuda ćemo? Ja na posao. Kakav posao? Takav je, kakav je, ja drugog nemam. Ilija, ti znaš ono skretanje za veselog pevca? Kad najdeš tamo, samo skreni, sve znam. Kakav sad pevac? Odličan restoran, gospodice, gospodjo, kafu, menju svoj ručno. Lepinje mese, pogače mese, broje mese od brašna sa potočarom. Nikakav pevac i nikakvo skretanje ne dolaze u obzir. Smirite se, gospođo Golubiću. Golubović. A da, izvinite, oprostite, mislim, ja vas jako cenim, ali smirite se, oprostite. Za vašu informaciju, ja sam srećno udata žena koja voli svoga muža. Pritom sam majka dvoje odrasle dece. Srećno udata žena danas je ređa pojava od nilskog konja u Velikoj Moravi. Hvala vam za poređenje. Ne, ništa, ništa. Sresti danas srećnog čoveka, pa to je praznik, pa to je... To mora se proslavi, gospodjice, gospodjo. Ilija, pazi, molim te da ne promašiš veselog pevca. Ne želim da idem nikod kakvog pevca. Gospodine Popara, ja imam brojne obaveze. Molim vas, vaša jedina brojna obaveza je da ne otrcam ovaj naš jedini život koji nam je poklonjen. Jer život treba da bude praznik, životu treba da se radujemo, gospodine. Za praznike se uvek radujem, ali ovo je moj radni dan. Čeka me posao. Ilija, čuješ ti ovo, sresti danas osobu koja je posao vredniji od kafane? Pa to je pravo iznenađenje. Pritom kafanu uopšte ne volim. Ilija, čuješ ovo, ne voli kafanu? E, svaka vam čast. Gospodjice, gospodjo, vi rastete u mojim očima iz minuta u minut. I zato, molim vas, ja ću morati da vas bacim. Da vas bacim na hartiju, da uhvatim tu maglu u vašim očima. Ja vas uopšte ne poznajem. Ne znam ko ste niti šta radite. Ilija, molim te, pusti pevca, nego vozi pravo za firmu da gospođica vidi šta radimo, gde radimo. Ali ja strahovito kasno. Gospođice, molim vas. Molim vas, samo pravo gledajte tako da ja uhvatim taj vaš labudov vrat. Vi znate i da crtate. Da, crtam, pišem, pevam, skačem, pucam, razmišljam, sve radim. Za sve vas je Bog dao. Za sve nas Bog dao, osim za matematiku, jer kod nas dva i dva obično nisu četiri. Nego koliko? Koliko ja hoću, gospođice, gospođo. Činjenice vas uopšte ne zanimaju. Ma šta su činjenice prema mojim osjećanjima? Jer ja sam strastan, ja sam subjektivan. Neobjektivan, pristrasan. Ja sam veliki kao prijatelj, veliki kao neprijatelj, pa birajte šta volite i kako volite. Bože gospode. Molim vas, moment, sad samo mi kažite, da li ova Monaliza liči na vas? Ova Monaliza je prilično gola. Pa šta kažete, pazite. Nacrtali ste jednu golu ženu. Stvarno. A ja sam, kao što vidite, vrlo pristojno obučena. Pa jeste, da. Da, ali i ja vas ovako vidim. Svašta. Ne, molim vas, zadržite ovo za uspomenu kao znak mog najdubljeg poštovanja. Taman poslan. Ilija, sad nagađi do daske da gospodjica vidi gde radimo, šta radimo, kakvi smo i šta hoćemo.